Ukućani su u šoku posle Ćertićevog izbacivanja, a Jackson je otkrio šta se to sve noće zdešavalo. Nakon što je ukućanima saopšte da je Uroš diskvalifikovan, ostali takmičari su bili načisto šokirani, a malo kasnije je razrešena misterija i otkriveno zbog čega je Ćertić pobegao iz realitija. Ključni razlog za Uroševo bekstvo je velika svađa i tuča sa Mikijem Đuričićem. Dok su takmičari u dvorištu komentarisali novonastalu situaciju i ponavljali da ne mogu da veruju šta se desilo, Jackson je otkrio šta se to noćas dešavalo. Uroš mi je rekao da ga je Miki nekoliko puta pljesnuo pesnicom u glavu. Jak je debeli, naročito kada se onako zaleti. Uroš je tražio da se napravi zapisnik i da ga odvedu kod lekara. I kada mu nisu ispunili tu želju, on im je rekao, brate, ja palim odavde, laganu mogu da se išetam napolje, objasnio Jackson i dodao da je ubeđivao Ćertića da ostane. Otkrio mi je da će da pobegne kroz ona vrata kod Fabije i rekao mi je da će da se vrati, zaključuje Jackson. Sa druge strane, izvor iz produkcije kaže da je diskvalifikacija Uroša bila očekivana. Diskvalifikacija Uroša Ćertića je bila sasvim očekivana posle onoga što se noćas izdešavalo. Dečko je prvo gađao Mikija teglom, mogao je ozbiljno da ga povredi, a potom je nasilno napustio zadrugu. S obzirom na to da su u produkciji odavno odlučili da kažnjavaju svakog ko nasilno ponaša i fizički pokušava nekoga da povredi, bilo je jasno da će Ćertić biti diskvalifikovan.